To znači puno, nije samo Sukovo dobilo, dobila su sva sela iznad Sukova, a ima ih dovoljno. Tu je Zvonačka Banja, tu su manastiri, Sukovski manastir, manastir, Poganovski manastir. Držina ima manastir i tako dalje. Tako da taj put mnogo znači. Mnogo znači celom kraju. I bit će mogućnosti za razvoj sela, za razvoj turizma i tako mnogo znači. Lepo jezero, međutim nema puta do jezera. I bilo je rečeno da će taj put napraviti ono, ja mislim, od spomenika vodi gore, to, ja mislim, vrlo mala sredstva treba se ulože da se to napravi. I onda bi to mnogo značilo. I za Pirot. Ima jezero ovdje. Ne znam, jeste bili koji put. Jeste bili? E, trebalo bi asfaltirati taj put. Ja vjerujem... Pa jedno po jedno će praviti. Ne, ali...